Pevačica progovorila o svom prvom suprugu i sreći koju je ipak sačekala kraj Saše. Suzana Jovanović duže od dve decenije uživa u skladnoj ljubavnoj priči sa Sašom Popovićem. Ipak nije uvek bilo lako. Kako je pevačica nedavno otkrila prvi brak u koji je ušla veoma mlada, mnogo joj je koštao. Osuda okoline, pogledi puni prezira. Na sreću iz te priče uspela da izađe kao pobednik i sinu Danijelu obezbedi lepo detinjstvo i dobro vaspitanje. Najlepši iz tog perioda je moj sin Daniel, na koga sam jako ponosna. Ponosna sam i na sebe, jer sam taj težak i vrlo loš period uspela da izguram na svojim plećima. Roditelji su mi mnogo pomogli da sina odgojim i vaspitam. U mladim godinama požurila sam da se udam i ne kajem se samo zbog Daniela, ispričala je Suzana. Posle razvoda od prvog supruga harmonikaša Radete Zdravkovića, Suzana se vratila kod roditelja, a onda je sudbina umešala prste i u pevačitin život dovela Sašu Popovića. Zbog bivšeg muža zatvarala se u četiri zida, plakala je i terala dalje.